Pa ovako, Ljubo, treba tu biti realan. To su ta, da kažem, ulična ubistva i ona imaju u krivično-pravnom smislu određen stepen društvene opasnosti i ubijanje je mlad čovek na vrlo jedan brutalan i surov način. Znači, gde su ubice došle sa namerom to da urade. Neko im je javio da je ovaj momak u tom kafiću, a oni su od ranije imali neke sukobe gde je ovaj, valjda, pokojnik, MMA borac, ovaj Savić, kako se Tako, zove, sad ću. prebio tog jednog momka na Adi, slomio mu vilicu i jednostavno, taj to nije mogao da zaboravi, oni su došli i videli smo svi na kakav jedan brutalan i surov način su ga lišili života. Šta sad? Tu policija je odradila onaj tehnički deo posla, prikupila određene dokaze, vezala izvršioce za lice mesta. Oni su tom prilikom izvršili još jedno krivično delo, pokušaj ubistva ovoga momka koji je pokušao da smiri tu situaciju i on je dobio ozbiljnu povredu u predelu grudnog koša, tako da će oni odgovarati u sticaju za dva krivična dela, za teško ubistvo i teško ubistvo u pokušaju. Njih čeka ozbiljna robija. Ozbiljna robija ih čeka. E sad, vrlo je moguće da su ti momci pobegli preko. Jel ovaj jedan od izvršilaca bio je u Kanadi skoro 2 godine? Možda on na konto imao je neki pasoš, papire i sklonili su se u inostranstvu. Naravno, naša služba, odnosno Ministarstvo pravde, raspisalo je poternicu crvenu preko Interpola za njima i oni su pokriveni poternicom. Mislim da oni nisu u Beogradu. Mislim da nisu. Ili na teritoriji Srbije. Bili bi oni već uhapšeni. Oni su negde u inostranstvu sa lažnim identitetima. E, dokle će to trajati, vidjet ćemo. Ali njih ovde u svakom slučaju čeka i duga robija zbog ovog krivičnog dela. To su krivična dela teškog ubistva i pokušaja teškog ubistva gde njima preti kazna zatvora između 30 i 40 godina zatvora. Kako su opustili zemlju? Pa mogu. Ako imaju lažne identitete, lako je napustiti zemlju. Tu su i granični ovi prelazi sa Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom, Crnom Gorom. Lako je izaći iz naše zemlje. Nije to nikakav problem. Može na osnovu lažnih pasoša, ličnih karata, što danas nije teško nabaviti. Pa evo, kompletna, recimo, zemunska ekipa posle ubistva Zorana Đinđića sklonila su Hrvatsku. I Pa nisu bili biometrijski pasoši i to. Imali su sve hrvatske pasoše iz konzulata hrvatskog u Mostaru. Svi su pasoši tamo izdati. Pripremi se to, Ljubo, sve, nije to, evo, Zvicera koliko ne mogu, kao traže ga, sve policije sveta ne mogu da ga nađu. To su gluposti, mislim. Svako može da se nađe kad se, međutim, ta dva mladića što su ubile ovoga Savića, nije to sad onaj kriminal, jeste kriminal sa velikim stepenom društvene opasnosti, ali nije to, Ljubo, sad ima takvih ubistava koliko hoćeš u celoj Evropi, u celome svetu, popadaće oni negde, nije to problem. Notisak prsta paši, uradit će se njihov identitet u nekoj raciji negde u inostranstvu i tako dalje. Vi imate, Ljubo, ja imam situaciju gde smo uhapsili ženu za teško ubistvo, koja je ubila svog novog muža, čoveka koji ima 80 godina, bio pukovnik u penziji, džogirao na Savi, pucala mu u glavu i složila veštačku frku da je njoj neko pokušao da otme tašnu, pa kad se on sukobio sa njima, pucao mu jedan od njih u glavu. Mislim, mi smo joj razbili priču, dokazali da je ona to uradila. Ta žena je izašla za vikend, pobegla je sa jednom osuđenicom iz Zabele u Sarajevo. Ubila rođenog brata tamo i zapalila ga i Sarajeva je završila u SAD-u i nikad je više niko nije vide. Eto. Mislim, nije to, Ljubo, ima toga. Pa imamo isto jednog klinca u blokovima tamo. Bacio je bombu na dečka koji je bio na tramvajskim šinama. Bacio bombu na njega i ubio ga. Tomaš Ćurčić se zove izvršilac. Ovaj pokojnik se zove Igor Popović. Bibili. U stvari, ne, on ga je ubio iz pištolja, a ovaj onako na samrtnom ropcu uspeo je da izvadi bombu iz džepa i da baci, bomba je pala ispod tramvaja i detonirala.
sva sreća, niko u tramvaju od nedužnih građana nije stradao. Mi smo uhapsili tog Tomasa Ćurčića posle 2-3 dana, krivična prijava, procesuiran, osuđen i otišao u Izabelu. Izabela je pobegao na područje Knina, pošto je tada ta krajina postojala, on imao neke rođake tamo i odatle je za Ameriku i nikad više. Pobegao ili izašao na taj vikend? Ne, ne, pobegao, bukvalno je pobegao iz zatvora, pobegao iz Izabele. Eto. Otišao odatle u Knin i iz Knina, verovato preko Hrvatske sa lažnim papirima, Amerika i nikad više. Znate, ono, to je bilo vreme, ja pobegao iz Beograda zbog režima Miloševića, terao nas u rat, idemo, ja nisam hteo i znaš kako je ta priča prolazila. Tako da, Ljubo, toga ima dosta. Ima dosta još ljudi koji su počinili ubistvo. Pa imamo, mi iz Crne Gore sad pod Poternicom imamo 10 ljudi koji su ovde počinili ubistvo, ma Crnogorci ne reaguju na to uopšte. Ne reaguju. Ništa. Ma ne, neće da sarađuju. Ovo smena režima. E, sad ne znam kako je sad, Ljubo, pošto su došli novi ljudi i vidim i oni trkeljišu ovu, kako se zove, njihovu službu. Trkeljišu menjaju, ozbiljno. Ozbiljno trkeljišu, procesuiraju neke i tako dalje. Ali dok je Milo bio, oni nama još, Ljubo, od ubistva Pavla Bulatovića, Žike Petrovića, neće da sarađuju sa nama. Neće. Ne, aj to da kažeš, to je u nekoj političkoj sferi su ta ubistva. Pazi. Ali ova ubistva između... Koja je politička sfera? Onda su cigare bile u pitanju Pavla Bulatovića. Pa dobro, Pavle Bulatović je bio ministar odbrane i on je ubijen zato što je pretio Milu da će mu potopiti sve čamce sa cigarama. Da, ali ovo je bitno. Ovde ova klasa, mi imamo čoveka koji je iz ljubomore, iz one patološke posesivnosti ubio svoju ljubavnicu. Ne ženu, nego ljubavnicu, koja je od njega bila mlađa 20 godina. Prvi ili drugi dan po prestanku rata 99. Ja sam još tada bio operativac, što bi rekli. I moj kolega i ja smo rešili to ubistvo. Sve, identifikovali, našli tragove, dokaze, sve da je on počinio. On je sklonio se u Nikšić. Oni se nisu tada udostojili da nam odgovore na depešu. Iako smo zajednička država bili. Bili Savezna Republika Jugoslavija još. Prekinuli su svaku policijsku saradnju sa nama. Svaku. Ima 10 ubistava, ima koji sigurno potraga koje mi sa kojima mi potražujemo izvršioca. Majko. Tako da nemoj to, Ljubo, da te to čudi i to vezivati za Vučića, za ovo, ma to nema veze. To su jednostavno tehničke stvari. Ne, on je ovo vezao, on je ovo patroliranje kroz grad vezao za teroristički napad u Moskvi. Pa dobro, Ljubo, vidi, moraš ti da shvatiš jednu stvar. Najveći broj ISIS boraca je sa Kosova, sad trenutno. 200 boraca sa područja Bosne i Hercegovine ratuju u Ukrajini, na strani ukrajinske vojske. A nije, nijedan je otišao da brani dole muslimane u pojasu Gazi. Nisu petardu dole bacili. Šta ti to govori? To ti govori da su oni pod direktnom komandom SAD-a, odnosno anglosaksonskih obaveštenih službi. Oni su disciplinovani u tom pogledu. Znači, slušaju njihove te ćelije, organizacije, jer oni imaju više tih. Jedino ko ne učestvuje u tim svinjarijama sa pozicija islamskog fundamentalizma su talibani. Oni ne izlaze iz svoje ume, kako kažu. Oni sve rade ono što je u okviru njihove države. Van svoje države neće nikakve akcije da preduzime. Nikakve akcije. Pope, šta će to... Tako da, izvini, ove preventivne mere što smo mi preduzeli, treba da ih preduzmemo, Ljubo. Ja sam to stalno govorio. Nama je žarište Sandžak dole. Mi ćemo imati ozbiljan problem za par meseci u Vojvodini. Neće tamo niko terorizam da radi od Vojvođana, ali će strane obaveštajne službe da rade destrukciju Vojvodine i Sandžaka. To je, evo, pitanje dana kada će da se desi. Preko određenih političkih iskakanja, nevladinih organizacija, evo, ovo probni balon je bio odličan u Dubrovniku od ovog Gruhonjića i od ove, kako se zove, Ana Lalić. Ja, da sam na mestu bio naše države, tužilac bi ih sačekao lepo na aerodromu, uhapsio za pozivanje na promenu ustavnog poretka Republike Srbije. Da se traži neka nova nacija i tako dalje. I procesuirao bih ljudi.